maši, kaži čao. Čao. Maši, kaži čao, čao. Kaži čao. Evo ga motor, maši motoru. Ajde. Kaži čao. Kaži čao, maši. Maši, Vaki, maši, kaži čao. Dete mi tu je. Pa mi predaj se. Maši se, ne maši, kaži čao. Čao, maši. Čao. Maši svima. Evo vidi ovaj što lepo, vidi, maši njemu. Kaži čao. Kaži čao. Čao. Ajde, maši. Maši. Maši svima se, ne? Evo ga. Ajde, maši. Ajde, maši. Kaži čao. Čao. Maši. Maši svima. Svima maši. Čao. Evo ima još. Evo ga bata, maši. Čao. Kuku šta rade, majko mila? Evo ga Oran. Evo Ceka, maši Ceki. Ćao. Evo vidi kako lep, maši čao. Maši svima. Maši čao, čao. Kaži čao. Mene na D. Otkud ja znam ku je D. Čao. Gdje su motori?